Samo jedan momenat, pre toga, saglasno članu 27. i članu 87. stavovi 2. i 3. Poslovnika Narodne skupštine, obaveštavam vas da će Narodna skupština danas raditi i posle 18.00 časova, zbog potrebe da Narodna skupština što pre donese akte iz dnevnog reda ove sednice. Pravo na repliku ima Marijan Rističević, posle njega dr Vladimir Orlić. Izvolite. Dame i gospodo narodni poslanici... Kolega Vukadinoviću, što se vi ljutite? Imate pravo na replike... Gospodin Arsić me pomenuo dva puta kao čoveka koji je dobio batine kao kandidat za predsednika Republike 2008. godine. Gospodin Orlić me pomenuo dva puta, ali očigledno da neko ko se smejao dok je gospodin Arsić govorio kako je kao narodni poslanik fizički bio napadnut, kako sam ja na Svetog Stevana 2008. godine u centru Beograda prebijen zajedno sa novinarom koji nije pripadao opozicionoj grupaciji, Sarapom, koji je vodio, čini mi se, Problem ili kako se zvala emisija na Studiju B, a gost sam bio zato što sam bio kandidat na predsjedničkim izborima. S obzirom da se drznuo da govorimo o Tadićevom režimu i Đilasovom, posle emisije je grupa od 10 momaka ušla u Irish pub, gde je Sarapa zajedno sa mnom i mojom suprugom bio na piću i surovo me sprebijala. Dok je gospodin Arsić to govorio, gospodinu preko puta je to bilo smešno. Nema stop krvavim košuljama, policija koja je došla držala me do 3-4 sata to jutro, nisu hteli da me puste, da ne bi slučajno se pojavio neko mediju, da se ne bi pojavio u urgentnom centru, da to ne bi bila neka vest, kao što nije ni bila. Još su objavili kako smo, eto, Sarapa i ja, napali grupu od 10 mladića, pri tome nikad niko nije saznao šta je ta bila grupa, zašto je policija dežurala dok smo mi bili prebijani i tako dalje. To je njemu smešno. Ja sam ponudio ostavku, ako nije tačno, da je na Twitteru napisao da nas ne treba vešati na Terazijama, se tamo vešaju rodoljubi. Dakle, kad je neko zapretio ljudima, živim ljudima, nema veze što su to politički protivnici, da će ih usmrtiti, ja ću stati na stranu ugroženih. I uvek stati na stranu ugroženih, bez obzira koliko to košta. Jeste, ja sam rušio vladu Zorana Živkovića, zato što sam smatrao da to više nije vlada, to je jada i da to treba prekratiti. Otišao kući, oro zemlju i tako dalje, kandidovao se, došao u Beograd, prebijen u centru Beograda, a to je nekome smešno, a taj neko na Twitteru napiše kako nas ne treba vešati na Terazijama, jer tamo vešaju rodoljube. Izvoli, probaj da me obesiš. Ajde, dođi. Kolega Rističević, nemojte direktno se obraćate drugim narodnim poslanicima. Hvala. Pravo na repliku ima dr Orlić, pa Đorđe Vukadinović. Izvolite. Eto, kako od priče da nema prostora u medijima, da ne može da se gostuje dovoljno, na kraju zaključili smo da izgleda ipak ima IHH-aj, da ima mnogo, mnogo više nego što je bilo za opoziciju do 2012. godine, u Beogradu i nešto duže, u Vojvodini takođe. Pa je sad najveći problem šta, gospodine Vukadinović, ova rasprava? Šta ste rekli? Ova rasprava je dokaz da nema demokratije i da nema odgovarajućih uslova za izbore i ovakve rasprave su onda glavni argument onima koji kažu da je u Srbiji diktatura. E pa svaka čast, da vam kažem, ako je dokaz diktature to da možete, kao što možete, upravo to radite, lepo da sedite mirno na svom mestu u plenarnoj sali, velikoj sali Narodne skupštine, da učestvujete u raspravi, koristite pravo na replike od po dva i više minuta, koliko god vam puta na pamet padne, to je onda teška diktatura. Pritom, da vas podsjetim, i vas i ove ostale koji su pametni pa tako cene Narodnu skupštinu, nalazite se u direktnom prenosu na javnom servisu. Jel se javni servis vidi svuda? Jeste željni učešće na njemu? Evo, čestitam. Upravo vam je želja uslišena, vi ste na javnom servisu i koliko god želite, pričate šta vam je na srcu i šaljete poruke koje želite. A ovi koji su sami sebe lišili, zato što ih taj gazda Đilas, pod čim se šinjelom nalazite, da, svi zajedno, naterao da izađu iz sale, to je samo vaš problem. Ali vi još jednom sami odbijate prilike da budete prisutni koliko god vam je volja. I posle pričate šta, mi vam zabranili. Ma sami ste sebi zabranili. Sami sebi što niste tu i ne govorite. A imate prilike na drugom kanalu javnog servisa. To je prva stvar. Druga, koliko je bio dobar gradonačelnik Dragan Đilas, pošto ste to pomenuli. Verujem da ste oduševljeni time što je Beograd zadužio za 1,2 milijarde evra.
Da znate, Beograđani nisu bili oduševljeni. Još manje su bili oduševljeni tim što je duplo više naplaćivao vrtiće nego što je trebalo, time što je ostao dužan i penzionerima, i porodiljama, i trudnicama, i samoj deci. Što se to merilo milionima, milijardama dinara čak. Što će 3 milijarde dinara iz gradskog budžeta da ode, samo da nadoknadimo štete za to što je duplo naplaćivao. A ovo što je kasnio, sve smo vratili na vreme, da se ne brinete, i danas se daje više nego ikada. E, zbog takvih stvari, gospodine Vukadinoviću, Dragana Đilasa u Beogradu više ne ceni niko. Dakle, šta Beograđani misle kakav je bio, oni to lepo, jasno i glasno kažu. Dva puta je prošao kao bos po trnju kad su se Beograđani pitali, pa da znate, tako će biti svaki naredni put. Ali na temu diktature i u ophođenju prema političkim neistomišljenicima, ali i u odnosu medijskom, znate šta je najgore i najstrašnije? Šta je bukvalno jezivo? Jezivo je ubistvo Ranka Panića. Da ne zaboravite to. To su radili pripadnici bivšeg režima, čoveku koji je bio samo njihov politički neistomišljenik. Nije ih ni na koji način ugrožavao, nije im se čak u životu obratio. Bio je na ulici, na trgu i želao da prošeta mirno, da kaže ja imam neki svoj politički stav koji je od vašeg drugačiji. On je to platio glavom. To je diktatura. Hvala. Znate šta je u vezi sa medijima jezivo? Što su ti koji su tako nešto bili u stanju da urade živom čoveku, uradili Ranku Paniću, zabranili javnom servisu da se za njegovu sudbinu zna danima i nedeljama. E, uporedite to sa bilo čim danas, pa će vam biti jasno koliko je Srbija drugačija, koliko nema veze sa mrakom Đilasa i ovih ostalih vaših. Hvala, dr. Orlić. Pravo na repliku, Đorđe Vukadinović, izvolite. Ja sam naravno mogao da skrenem pažnju na kršenje poslovnika od strane predsedavajućeg, ali to nisam učinio, jer jeste neka vrsta zloupotrebe i poslovnika i dobre parlamentarne prakse da se prihvata i daju replike na ovakvu vrstu prozivki. Kada to radi neko iz opozicije, ozbiljni ili u šali, pa jedni druge prozovu, naravno da ne dobiju pravo na repliku. Ni moji kolege sa leve ili desne strane koji su na taj način jedni druge prozivali. Ovdje reč o ljudima sa iste liste, koji su deo iste vladajuće većine, oni naravno mogu sebe jedan drugog beskrajno prozivati. Tako je meni žao što je ova potencijalno ozbiljna rasprava sa gospodinom Orlićem otišla ovim tokom. I onda, ali to se uvek tako radi. Dakle, to se uvek tako radi. Uleti se bočno neko ko je zadužen da kvari i da pljuje i da zapravo besmišljava ovaj parlament. Drugo, nemam ja baš svaki put ovako pravo na replike, i to sad sam baš dobio kad sam ovako bolestan, ali svejedno, zahvaljujem. U svakom slučaju, vrlo često mi je to pravo uskraćivano, vrlo često sam od gospodina Arsića dobio opomene samo zato što sam govorio nešto što je posle i Evropska komisija prihvatila i zbog toga kritikovala ovu skupštinu, pa je predsednica morala promeni onu praksu podnošenja fantomskih amandmana, a on me isključio, kaznio i svašta mi je radio kao predsedavajući. Ja gospodina Arsića uvažavam kao poslanika i kolegu, ali kao predsedavajući parlamenta mislim da je vrlo, vrlo loš. Svejedno. Dakle, što tiče tretmana opozicije, nije to bilo tako mučena opozicija, tužna je priča o Ranku Paniću, dakle, naravno, i za svaku osudu, i nadam se da će biti isterana pravda po tom pitanju, ali podsjetio vas gospodina Orliću, još su neki ljudi misteriozno nastradali i za vreme ove vlasti, i nije ih malo, i čuvar u Savamali je ne pod nerazjašnjim okolnostima umro na VMA, i čovek iz Crvenke koji je u duševnoj bolnici završio zbog prijave, jer je napadao u tvitovima, komšija ga je prijavio da je kritikovao Aleksandra Vučića, pa znači, hoću da kažem, ima raznih tragičnih događaja koji bi se mogli i trebali ispitati. Dakle, nije bilo idealno ni tada, nije ni sada, nemojte se zanositi. I još samo poslednja stvar što se tiče masovnosti. Mislim da i ovi demonstranti, a i vi, sistematski od prvoga dana, oni su to tek u posljednje vreme počeli, minimalizujete, odnosno manipulišete brojkama. Nisu ti protesti tako slabi i malobrojni kao što se predstavlja u vladajućim medijima, nisu im tako masovni kao što bi oni hteli, ali su dovoljni, uporni su, ja se slažem u nekim zahtevima, nekima ne slažem, ne slažem se sa svim što miriše na nasilje, kažem, možda sam ja glup i naivan, ali svejedno. Vi stalno pričate o nekoliko desetina, stotina, ne, to je uvek nekoliko hiljada, a bilo je nekoliko desetina hiljada. I to nije malo ljudi, poštovani kolega Orliću, to je ozbiljna masa. Ja mislim da su oni negde propustili pravi trenutak, da su propustili šansu da omasove svoje proteste. Ja mislim da su oni negde malo iskočili iz šina, ali to je druga stvar, to na kraju krajeva vama će, vi ćete od toga profitirati, ali nemojte trpati sve u isti koš i nemojte raspravu potencijalno kvalitetnu razbijati time što gurate neke klizeće startove ljudi sa kojima, kao što rekao, niko ne želi da sedi u poslaničkoj klupi, a kamo li da učestvuje u emisiji. Hvala kolega Vukadinoviću.
Koliko svi mogu da vide, vi dobijate, naravno, priliku kao svi drugi. Trudim se da svi podjednako imaju priliku za replike. Dr. Vladimir Orlić ima pravo na repliku, posle njega Veroljub Arsić, direktno pomenut. Izvolite. Neće moći to da se relativizuje. Nema šanse. Da pomenete nekoga, bilo koga, jednog ili dvoje ljudi, koje niko, gospodine Vukadinoviću, nije ubio, a Ranka Panića su ubili. To nikada se poredi ne može. Nekome se dogodilo da premine, žalimo, naravno. Niko ne voli kada drugi čovek umre, premine. Prirodnom smrću ili zdravstvenih razloga. Kako to može da se poredi sa šutiranjem čoveka, sa gaženjem njegove kičme i lobanje od strane onih koje su poslali iz kabineta Borisa Tadića ili sa sličnog mesta, nema nikakve razlike. Država ih poslala da unište čoveka, da ga samelju. Zbog toga što se drznuo da na ulici govori da ne misli isto što i tadašnja vlast. Toga u Srbiji današnjoj nema. I to je ta ogromna razlika. I ne pokušavajte da to relativizujete, da to razvodnite i da kažete danas je slično. Ne, ništa. Baš ništa nije slično. Kad pričamo o ljudima, ko ima koliku podršku? A nek bude da je 50 i 100 ljudi puno. Nek ne bude da sam ja kazao da je to malo. To ne može nikada da se poredi sa onim brojem ljudi koji je bio okupljen ispred ovog doma kada su 2011. godine pozvali lideri Srpske napredne stranke da se narod okupi. To vam je ona razlika u relevantnosti. A znate zašto je razlika toliko velika? Zato što mi nismo nikada, nikada pozivali na to da se razbija motkama ulaz i zauzima Narodna skupština. Pa da onda, kao što su ovi što su pratili Boška Obradovića, nekih je 20, nekih je 50, nikakve razlike nema. Vikali, zapali, zapali sve. Zapali Narodnu skupštinu. Nikada mi takve poruke slali nismo. E, zbog toga je narod hteo politiku, poruke, poziv da se u državi nešto radi, da sledi. A ove i ovakve, Đilasa, Obradovića, pa neće da sledi niko. I ako ćemo da pričamo o tome kako izgleda ova naša rasprava danas i kakve to argumente daje za ili protiv izbora ili demokratije u Srbiji, nemam ništa protiv. Ajde da posmatramo stvari jedne naspram drugih. Dvostruka rasprava o budžetu u Narodnoj skupštini s jedne strane. Razbijanje zastavom Srbije koju koriste kao motku, najobičniju, ulaznih vrata u Dom Narodne skupštine. Ispod 5% hitnog postupka u, čini mi se, prethodnih 6 meseci, nek to bude okvir, s jedne strane. Uništavanje radiotelevizije Srbije, lom stakla, ulazak unutra u ubilačkom stampedu koji samo gleda koga će da pregazi prvog. S jedne strane, rasprava koja podrazumeva da se analiziraju i ovde raspravljaju otvoreno. Izveštaj svih nezavisnih institucija, znate koliko su tražili to i sve su to dobili. S jedne strane. S druge strane, vešala na Terazijama. Neka budu ovde prilike da replicirate i vi i kogod hoće u direktnom prenosu, s jedne strane. A s druge strane, motorne testere kojima se nekome preti. Neka budu sa jedne strane Radio Televizija Srbije, Radio Televizija Vojvodine, na koje mogu da gostuju i lideri i oni koji nisu lideri i koji imaju stranke i koji nemaju stranke. Samo ako imaju nešto da kažu protiv Aleksandra Vučića, njegove porodice Srpske napredne stranke, s jedne strane. A sa druge strane, nek budu poruke poput snajper u grudi Aleksandra Vučića od jednog do drugog medija, od jednog do drugog nedeljnika ili dnevnika. Pa šta mislite, kad se pogledaju te dve strane, šta će Srbija da odabere? Razmislite sami, Srbije ta razlika više nego jasna. Hvala, doktore Orliću. Pravo na repliku, Veroljub Arsić, izvolite. Pa, uvaženi kolega Vukadinović je nazvao amandmane narodnih poslanika Srpske napredne stranke fantomskim. Bili su isto onoliko fantomski kao i amandmani koje je on podnosio, kao amandmane koje je podnosila druga opozicija i kao amandmane koje su podnosili predstavnici bivšeg režima. Jeste čuli nekog odavde da je nazvao te amandmane fantomski? Niste. Da li ste čuli da je neko odavde nazvao fantomskim predloge za dopunu dnevnog reda koje su podnosili predstavnici bivšeg režima? Nije niko. Jer smatramo da imamo ista prava. I ta prava nemojte da nam oduzimate. A sad, još nešto da kažem.
Da li gospodin Vukadinović misli da Srpska napredna stranka 2011. godine, kada je ovde bilo parkirano oko 100.000 simpatizera i članova Srpske napredne stranke, nije mogla da provali u Narodnu skupštinu? Mogla je. I nije bilo policijske jedinice koja to može da zaustavi. 100.000 ljudi bez ozbiljnog sukoba ne možete da zaustavite. Je li provaljeno? Nije. E sad vidite, kolega Vukadinoviću, razliku između nas i bivšeg režima. Mi smo na vlast došli zato što su građani procenili da smo bolji od bivšeg režima. I procenili su potpuno ispravno da je bivši režim grupa lopuža. I možete da ih branite koliko god hoćete, lopuže su. I znate šta? Kad se pozivate na masovnost ovih koji hoće da provale u Skupštinu i da je zapale, postavite pitanje koga to okupljaju pripadnici bivšeg režima. Decu od 18-19 godina koji ne znaju kakve su lopuže bili dok su bili na vlasti i manipulišu mladim ljudima da se sukobljavaju sa policijom i nastradaju. Hvala. E, takvi su vam iz bivšeg režima, takve branite i protiv takvih se bori Srpska napredna stranka političkim sredstvima. Nećemo više lopove na vlasti. Hvala, kolega Arsiću. Pravo na repliku, Đorđe Vukadinović, izvolite. Zahvaljujem. Dakle, gospodine Arsiću, nismo, jesmo mi ravnopravni kao narodni poslanici i treba da budemo. Amandmani nisu ako se zloupotrebljavaju. I dokazano je, verifikovano je, izveštaj Evropske komisije je to pomenuto, istaknuto i to i prakse se odustalo, kao što znate, vaša poslanička grupa to ne radi. Pojedinci su ovde, neki pojedinci je ovde pominjani, koji su to nastavili, pa sam ja to slikao, ali nisam ni išao u javnost, su nastavili sa tim da prepišu ceo amandman i samo dodaju jednu kvačicu, zarez ili znak navodnika. I onda dobiju prostor da mogu da po amandmanu pričaju, da pljuju po zadatku koga treba, uglavnom neko iz opozicije, prisutne ili neprisutne. Zato su to fantomski amandmani. Nije fantomski amandman, briše se neka stavka koju ne veruješ i koja misliš da je loša. Nije fantomski amandman ako predaš drugačije rešenje, dobro ili loše. Na kraju krajeva i to što ste morali da odustanete od toga već pokazuje, krenem pod pritiskom, Brisela, ili niko to nije od stranaca mogao da razume od tih evropskih institucija, nigde u svetu nema to da vladajuća koalicija podnosi par stotina ili par hiljada amandmana na sopstvene zakonske predloge. Ljudi se čudom čudili. Elem, lopuže su, kažete vi, gospodine Arsiću, vidite, ja pošteno prozivam, neću da se nešto skrivam, sa svakim sa kim se može ili razgovarati, ja razgovaram, bolje ili gore. Pa znate, oni to kažu za vas, gospodine Arsiću, oni to kažu za vas i dokumentuju na ovaj ili onaj način. S tim što, za razliku od vas, oni nisu na vlasti. I kada oni optužuju vas da ste lopuži, oni mogu da kažu, mi ćemo to dokazati jednog dana kada institucije budu radile. A vi nemate taj alibi, nemate taj izgovor koji imaju oni kada kažete da su oni lopuže, a nikoga ne hapsite i ne procesuirate. To je problem sa vama, gospodine Arsiću. Vi ste na vlasti 7 godina, uskoro ćemo 8 godinu vlasti ući. Tu ne pomaže ova ekvilibristika verbalna i egzibicije i dominacija medijska i u parlamentu. I posljednje oko masovnosti. Dakle, ja uopšte nisam porekao masovnost skupa, mislim bio 19. ili koji beše 20. april vladajuće stranke. Ali isto tako, niko ko je prošao, ne znam, i tog takođe, ali isto tako, onaj od 13. aprila opozicija je bio vrlo masovan, vrlo posećen, vrlo energičan i nije bilo nikakvih incidenata na sreću, mada mislim da je loše iskorištena ta energija i da je loše, zbog posle toga su protesti krenuli nizbrdicom. Dakle, bilo je nekoliko desetina hiljada. Problem u tome što vi iz neke sujete, vlast ne želi da prizna da opozicija može ili je skupljala ove godine nekoliko desetina hiljada, da li 20, 30 ili 40. Naravno, to je spalo posle na par hiljada. Nekada je bilo i nekoliko stotina preko leta. Ali u svakom slučaju to su protesti prilično masovni. Taj 11. ja sam i na njemu bio, tom naprednjačkom protestu, bio je vrlo masovan, nije to bilo 100.000, ako je to bilo 100.000, onda i opozicija sad imala 100.000, nije ni važno. Nemojte podcenjivati protivnike, pokušajte da gradite mostove sa njima i to onda kada ste najjači, jer se obično suprotna praksa obije o glavu. Hvala. Hvala, kolega Vukadinović.
Pravo na repliku ima dr. Vladimir Orlić, pa onda Veroljub Arsić. Samo me čudi kako stalno zaboravljate da to da su oni lopuže, i kad kažemo dokazane lopuže, to podrazumeva dokaze koje su oni sami utvrdili i sami obelodanili. Dakle, zaboravili ste, pa moram da podsjetim. Ljudi iz Demokratske stranke su sami formirali radnu grupu sa ciljem da istraži šta se dešavalo u njihovoj stranci, ali i u Srbiji, dok su oni bili na vlasti. I šta su oni sami utvrdili, sami stavili u izveštaj, i ta izveštaj je posle i objavljen. Da su njihovi lideri od 2006. pa nadalje. Što znači, to podrazumeva i period Dragana Đilasa i period Vuka Jeremića. Znate već ko je sve bio na čelu te stranke od 2006. nadalje. Dakle, učestvovali u onim aktivnostima kojima su sami sebi i svoje stranci zaradili etiketu žutih lopova. To oni kažu. Oni utvrdili, istraživali, gledali svoje stranačke financije, gledali valjda zapisnike sa sastanaka, što javnih, što tajnih, i utvrdili. I kažu još u tom svom tekstu da su učestvovali u nameštanju tendera, da su učestvovali u nameštanju konkursa, da su učestvovali u gradnji za procenat, da su tražili da im se procenti od poslova koje odobre daju i vraćaju, pa onda one koji plaćaju bolje forsirali dalje, oni koji plaćaju slabije menjali drugima, koji su dalje učestvovali sa njima u sve samim koruptivnim aktivnostima. To su oni utvrdili. To nije nešto što treba da ja sad utvrđujem. Oni sami obavili posao za sve, pregledali. E sad, šta su posle radili sa tim, da li su to terali pred sudom, to je druga stvar. Kao što su, nažalost, moram da kažem, i tužilaštvo i sud, potpuno druga tema. Jer znate koliko ljudi je došlo do toga da mora da bude predmet zvanične istrage? A mi smo čitali ovde imena, govorili. Evo vam još jednom samo par, da se podsjetite. Saša Dragin, jel bivši ministar? Predrag Bubalo, jel bivši ministar? Oliver Dulić, takođe bivši ministar. Milosavljević, bivši ministar. A šta radi dalje sud? To nemojte da pitate nas kao narodne poslanike. Mi, koliko god se suzdržavali, neretko kažemo, mi ne znamo šta radi, ne možemo da razumemo šta radi. Šta radi tužilaštvo? Još jednom, nemojte da pitate nas. Koliko god se suzdržavali, mi ponekad opet moramo da pitamo. A što ne reaguju? Jesu podnete krivične prijave i protiv Đilasa, i protiv Jeremića, i protiv Bastaća, i protiv Aleksića? Kada još? Tu se godinama ćuti, tu se godinama čeka. A mi pitamo, dokumentovano, dokazi priloženi, šta je sve radio, koliko je vršljao Aleksić po Trsteniku sa svojim tastom i ekipom? Šta je radio i koliko je štetu napravio Jeremić na temu energoprojekta? Šta je radio, kako je štetu napravio Đilas i tim trange frange sekundama i svim drugim što je radio? 619 miliona evra čovek zaradio, po znacima navoda, dok se bavio politikom od bavljenja politike. Šta je bilo sa Bastaćem, šta je bilo sa onom štetom koju je napravio svojoj opštini, šta je bilo na kraju krajeva sa uzbunjivačima koji tvrde davio nas kesama, uništavao nas, terao nas da uzimamo sa njim pare iz budžeta opštinskog, pa da onda vraćamo njim i dajemo njegovima. Dakle, mi pitamo šta se sa tim stvarima dešava. Nikoga od njih mi ne štitimo, naprotiv. Ali da se razumemo, kad kažu sami za sebe žuti lopovi, kad kažu sami za sebe utvrdili smo da smo krali, pa znate šta, ja tu ne mogu da ostavim ni promir sumnje, samo mogu da kažem, u pravu ste, vi sami najbolje znate ko ste, kakvi ste i od čega ste. Hvala, doktore Orliću. Pravo na repliku ima Veroljub Arsić, izvolite, gospodine Arsiću. Pa, gospodine predsedavajući, kad neko bez dinara dođe na vlast i kad izgubi vlast, završi sa imovinom od 615 miliona evra, a da je pritom njegov narod nad kojim je vršio vlast postao siromašniji, da je 200.000 ljudi ostalo bez posla, da je privreda potpuno uništena dok je on vršio vlast i postajao bogat, a narod siromašan, za mene je lopuža. Najobičnija lopuža. Može on zakone da donosi da ne bude osuđen, jer to, i to su radili. I to su radili. Menjali su zakone o deviznom poslovanju, menjali su krivični zakon, menjali su zakon o stečaju, menjali su zakon o privatizaciji. Sve su menjali da ne bi išli u zatvor. Ali su postajali sve bogatiji, a narod sve siromašniji. Za mene takvi ljudi imaju samo jedno ime, a to je da su lopuže. Možete da ih branite koliko god hoćete, bogatiji su mnogo struko više nego što su bili kada su došli na vlast. Još nešto,
Ja ničije zasluge ne umanjujem, ali zato i ne dam da se one zasluge koje ima Srpska napredna stranka takođe umanjuju. Taj miting za koji ste vi rekli da je bilo mnogo, mnogo manje od 100.000 ljudi, zvanični podaci policije koju tada nije imala uticaj nikakav ni u teoretskom smislu, zato što je bila opozicija, procena policije, Srpska napredna stranka je bila opozicija, procena policije da je bilo 75.000 ljudi. Zvanična procena. A kad vi kažete 20, 30, 40.000, ja moram nešto da vam kažem. Više sam mitinga ja organizovao nego što ste vi videli u životu, kamoli učestvovali. I ne možete da me ubedite da 5 ili 6.000 ljudi, koliko je bilo najviše kada se šetalo ovde po Beogradu, može da bude nekoliko desetina hiljada ljudi. I ne možete da me ubedite da 30 ili 40.000 ljudi mogu da stanu sa jedne strane bulevara ovde od Takovske do ovog parkića pored Narodne skupštine. Nema šanse. Nema šanse. 50.000 je do doma sindikata i da već bude u parku. Nisu mogli ulicu da pređu. Po brojnosti. Još nešto, kolega Vukadinović. Pa bili smo i mi tada u Skupštini dok je trajao taj miting. Znamo u glavu koliko je bilo. Pa mogli smo da pratimo šta se dešava kao narodni poslanik. Hvala, kolega Arsiću. Nismo hteli da dozvolimo Bošku Obradoviću da provali u Narodnu skupštinu. I nismo se bojali koliko ih je bilo ispred, jer smo znali da su u suštini kukavice. Hvala, kolega Arsiću. Đorđe Vukadinović, pravo na repliku, izvolite. Ja, recimo, kao gest dobre volje prema predsedavajućem, neću, ako ne budem baš direktno nešto optužen, nastaviti ovaj niz replika. Mislim da je to dobra praksa, ali upozoravam predsedavajuće da izbegavaju zloupotrebe, sprečavaju zloupotrebe poslovnika. Dijalog, replika, nekoliko, opet da ne idemo beskrajno, ima smisla. I nemam ništa protiv da poslednja bude čak predstavnika vladajuće opcije. Znači, uopšte nemam protiv da njihova reč bude poslednja, ali mora se čuje i glas opozicije. To morate negde da sebe... To morate negdje sebi da ubedite i da to progutate. Čak i kada vam se ne sviđa. Nećemo licitirati ovde brojnošću, gospodine Arsiću. Bilo je masovno, bilo je mnogo. Ja mislim da je bilo podjednako baš kao na tom vašem mitingu 2011. Sada kada je opozicija imala 2011. Kako god. Ja sam protiv nasilja i tada i sada. Ali vi imate problem da priznate na tim protestima je bivalo, hodao sam, išao dok se nisam on razišao koncepcijski oko nekih stvari, dakle i po zimi i po vrućini, to je nekoliko desetina hiljada. Posle je splasnulo. Treba oni da se zapitaju ili mi, kako hoćete, zašto je to splasnulo. Ali par hiljada ima i sada. Pa ne vredi slikati taj skup pre početka pola sata ili pola sata kad šetnja ode, pa onda reće da je nekoliko desetina. Ne, ima ih i sada par hiljada, kažem, to je jedna stvar. Ali mnogo važnije, i završavam time, kažete bogatiji su, misleći na ove prethodnike, bogatiji su mnogo nego kada su došli na vlast. Gospodine Arsiću, to nažalost važi i za vas i za mnoge, ne znam za vas lično, nego za mnoge vaše kolege, da i to građani misle o vama i znaju da su bogatiji, mnogi naprednjaci su mnogo bogatiji i mnogo školovaniji, sa mnogo više diploma i mnogo više para nego kada ste došli na vlast. I niste došli zato što ste bolji, nego ste došli na vas zato što su bili mnogo razočarani ljudi u one pre vas. Nemojte to zaboraviti. Nisu vas izabrali zbog toga što je Tomislav Nikolić i Aleksandar Vučić bili tako divni i slatki, nego su bili mnogo ogorčeni na prethodnike. Nemojte to i vama da se dogodi, nemojte da se uljuljkate tim samozadovoljstvom zbog ovih procenata i masovnosti svojih mitinga. I ne podcenjujte protivnike, a narod će na kraju da sudi. Hvala. Hvala, gospodine Vukadinoviću. Pravo na repliku ima Veroljub Arsić. Izvolite, gospodine Arsić. Pa evo, u jednom delu moram da kažem da je kolega Vukadinović u pravu. Narod će da osudi. Narod se pita. Za manje od pola godine, nekoliko meseci, samo toliko još, da proverimo kakvi smo bili dok smo bili na vlasti. Nama narod sudi, mi nećemo ulica da nam sudi. Nećemo motkama, nego glasovima. Na demokratski način. Od uvek smo se tako zalagali da se dođe na vlast. A ne siledžistvom, ne tučama,
još nešto, vešanjem, streljanjem, crtanjem meta predsedniku Republike, paljenjem Skupštine, da ne pričam šta je sve tu još bilo. Ali isto tako, kolega Vukadinović bi trebalo da zna da na protestima više od 3 čoveka po kvadratnom metru ne može da stane. Pa izračunajte lepo koliko je širok bulevar, pa ne može, ni ta trojica mogu da budu u prvom, drugom, trećem redu, prvih 2-3 metra i posle toga se razređuje. A kada je šetnja, ne može da bude više od 3 čoveka na 2 kvadrata. Pa izračunajte koja je i kolika dužina jednog bulevara, kolika mu je širina, pa pogledajte početak kolone, pa pogledajte sredinu, pa pogledajte kraj, pa i malo dete može da izračuna. Danas, hvala Bogu, živimo u 21. veku, tehnika je malte ne čudesna, pa može i tek na tehnički način da se izračuna kamerama. Posebno kad izračuna ovaj Veselinović, on te. I po tome vidimo koliko su ti protesti ozbiljni. Šta je cilj tih protesta? Cilj protesta jeste ne da se dođe na vlast izborima. Oni to više ne kriju. Nego da se dođe tako što bi se prikazala politička kriza u Srbiji koja ne postoji, jer morate da se složite čak i u vašim najoptimističnijim procenama da je bilo 50.000 ljudi, to nije kritična masa zbog koje se raspisuju izbori, jer taj isti bivši režim kad smo skupili 2 puta više od vaše najoptimističnije procene nije dao izbore. A tražili smo izbore i tadašnji predsednik Srpske napredne stranke Tomislav Nikolić to je koji je glađu i žeđu. A sad neće ni izbore. Evo sad neće ni izbore, sad hoće da kroz prikazivanje fingirane političke krize zauzmu vlast u Republici Srbiji, pa da onda organizuju oni izbore po njihovoj meri, a ne po zakonu, i da onu izbornu volju koju građani hoće da iskažu ne mogu. Hvala. Da je drugačije, oni bi učestvovali i u dijalogu i u izbornom postupku. Ne, oni hoće vlast isključivo preko ulice. Hvala kolega Arsiću. Pravo na repliku, dr. Orlić. Izvolite, dr. Orliću. Pa mislim da ste zapravo sa tim pričama o masovnosti tih protesta skromni. Znate, tamo gde od par stotina ili neke hiljade vidite desetine i desetine hiljada, vi ste još i skromni. Mnogi drugi su među vašim redovima govorili da to je već, da vas ima 5 miliona. Toliko su govorili, da je toliko bilo. Ali jeste, tačno, upravo je gospodin Arsić, niste pogrešili kad ste rekli da je splasla. A samo niste rekli zašto je splasla. Da vas podsjetim. Zato što su Dragan Đilas, Vuk Jeremić, Boško Obradović, Lutovac i ostali izašli na scenu. Nisu se više krili, vukli konce i senke, nego su izašli na scenu. I svi su lepo videli ko stoji za cele te ujdurme. A za tim ljudima, gospodine Vukadinoviću, narod neće. Dakle, onog momenta kad je postalo potpuno jasno, oni sami priznali, evo mi stojimo iza ove priče o tim takozvanim protestima, ostali se okrenuli i otišli kući. E, znate zašto? Pa to ima veze sa onim da li su oni bolji ili su gori. Zna ih narod ko zlu paru. Zna da su najgori. Zna da od njih gorih nema. I neće narod da ih sledi. I zato je to splaslo. I zato se sad broji sa, ne znam, 20 ili 50 ljudi. Grešite kad kažete. Veoma grešite kad kažete da su neki među nama, poput njih, enormno bogatiji. Jedan jedini primer nađite. Među nama. Ili gde god hoćete. A da se ne zove Dragan Đilas. Čoveka koji je 619 miliona evra uspeo da proknjiži kao prihode na računima svojih firmi dok se bavio politikom, od bavljenja politikom. Jedan jedini, a da se ne zove Dragan Đilas. Takvog primera nema. Ni među nama, ni među nekim trećima, petima, ni u Srbiji, ni van Srbije. Koju hoćete zemlju uzmite. To je uspelo samo Đilasu i nikome više. Takvih primera više nema. Te nezajažljive, enormne halapljivosti nema. Ako mislite da ima problema manjih dimenzija među nama na tu temu, pa mi kažemo, te probleme mi rešavamo sami. Zakone o ispitivanju porekla imovine. Mi ustanovljavamo, mi ćemo tim stvarima da se bavimo. Pa ni po babu, ni po stričevima, kako nama, tako i drugima. Jer nemamo čega da se plašimo. Hvala. Jer znamo da, dve rečenice, takvih kao što je bio Dragan Đilas,
nezasiti tajkun Dragan Đilas, među nama nema i nema čega da se brinemo. Ako 12. narod nije znao tačno ko smo i šta smo, samo je znao da su oni tamo bili najgori. Šta je bilo 14., šta je bilo 16., šta je bilo 17., 18. u Beogradu? Gospodine Vukadinoviću, samo sebe lažete. Ako mislite da narod razliku ne pravi, pravite kako, zbog toga kako vreme prolazi. Naši su uspesi sve veći, pobede Aleksandra Vučića i Srpske napredne stranke sve ubedljivije. I znate kad se ta razlika prvi put jasno videla? Pa 11. ili 12. te godine. Onog momenta kad je narod pred sobom imao opoziciju Aleksandra Vučića, Tomislava Nikolića, Srpsku naprednu stranku, koja je govorila, mi smo uvereni da smo mnogo bolji, mi smo uvereni da je razlika očigledna, samo tražimo izbore i ništa više. I rekli smo bivšem režimu, eto vam sve što već imate, i vaši zakoni, i vaši REM-ovi, RRA-ovi, Agencije za borbu protiv korupcije, sve što imate, držite u svojim rukama. Samo dajte izbore da se mi u oči pogledamo, da se na tim izborima izmerimo, pa da narod kaže. Hvala. Kad je narod rekao, ovi ljudi zaslužuju poverenje. A ovi što hoće da uništavaju, razbijaju, samo izgovore traže za to što ih niko neće da sledi. Pa vama je potpuno jasno da ti sami od sebe ne očekuju baš ništa, jer znaju koliko vrede, odnosno ne vrede ništa. Hvala, dr. Nikolić. Reč ima Marko Parezanović. Nije prisutan. Jelena Vujić Obradović. Izvolite, gospođo Vujić Obradović. Hvala. Poštovani potpredsedniče Marinkoviću, poštovani ministre, poštovani predstavnici ministarstva, poštovani građani Republike Srbije. Najpre želim da kažem da građani Republike Srbije i svi Srbi u dijaspori i rasejanju i svi glasači koji imaju izborno pravo ne treba da brinu da je Republika Srbija i politički i ekonomski stabilna zemlja i da je dobro što se o ovoj izuzetno važnoj temi, da se o izbornim uslovima i o ovom setu zakona koji su danas na dnevnom redu, upravo koji treba da doprinesu poboljšanju izbornih uslova, raspravlja u Narodnoj skupštini i tamo gde u stvari i jeste mesto za raspravu, za dijalog i za donošenje zakona. Narodna skupština je mesto gde treba da razgovaramo. Evo, mi smo danas ovde imali veoma konstruktivne rasprave, čuli smo različita mišljenja i tako se donose zakoni i tako se govori o izbornim uslovima. Poslanička grupa Jedinstvene Srbije glasaće za ceo set zakona koje ste, uvaženi ministre, uvaženi predstavnici ministarstva, predložili Narodnoj skupštini, koji će se odnositi na unapređenje izbornih uslova, izbornih procesa, demokratskih i transparentnih izbora. Kao parlamentarna stranka Jedinstvena Srbija, koja ima 6 svojih poslanika u parlamentu Republike Srbije, koja je učestvovala u svim dijalozima i okruglim stolovima koji su se do sada održali po pitanju poboljšanja izbornih uslova, ali koja je i zajedno sa svojim koalicionim partnerima socijalistima podnela 17 predloga pre održavanja dijaloga o poboljšanju izbornih uslova, apsolutno je spremna za održavanje izbora i mi smo spremni svojim delima, programima i rezultatima da već danas izađemo na izbore ukoliko bi se oni održali. Za nas iz Jedinstvene Srbije poboljšanje izbornih uslova su apsolutno jako važni, jer ih vidimo kao dugoročno rešenje koje će unaprediti celokupan izborni proces i od velike važnosti za održavanje i izlazak na birališta kako na lokalnim, tako i na parlamentarnim izborima. Gospodine ministre, pohvalit ću i vaše ministarstvo i rad, trud koji ste uložili, naročito kada je u pitanju elektronski sistem podataka, kada je u pitanju povezivanje i matičenje kako knjiga rođenih, tako i knjiga umrlih, kako bi imali apsolutno tačnu i jedinstvenu predstavu koliki je, da kažem, broj birača koji imaju izborno pravo da izađu na izbore. Vladajuća koalicija učinila je mnogo za unapređenje
celokupnog izbornog procesa, za unapređenje izbornih uslova i doneli smo vrlo kvalitetne zakone u Narodnoj skupštini. To je jedina legitimna vlast koju su građani Republike Srbije izabrali, jer vlast se apsolutno bira na izborima i predstavnici parlamentarnih stranaka koji su ovde u parlamentu apsolutno zastupaju građane Republike Srbije. Ne mogu da se razgovori vode na ulici, ne mogu zakoni da se donose na ulici, već ovde u Narodnoj skupštini, koja je jedino mesto gde se dijalog od uvek vodio, gde se vodi i gde će se voditi. Jedino Srbija koja je legitimno izabrala svoju vlast, jedino Srbija koju danas vodi i predstavlja predsednik Aleksandar Vučić, Srbija gde Aleksandar Vučić otvara autoputeve, škole i porodilišta, Srbija u kojoj Dragan Marković Palma dovodi strane investitore i otvara nove fabrike i otvara nove pogone, kao što je juče otvorio nov pogon fabrike Juhor u Jagodini. Jedino Srbija u kojoj Ivica Dačić vodi najodgovorniju spoljnu politiku u istoriji Republike Srbije, gde se borimo i za očuvanje Kosova, koje je jedino naše i srpsko, gde se borimo sa stranim zemljama da povratimo ugled Srbije u svetu, to je Srbija koje građani Srbije veruju, koji su dali svoje legitimno pravo na izborima, gde se rađaju deca, gde se otvaraju škole i u kojoj su dela i rezultati u stvari ugled domaćinske Srbije. Poslanička grupa Jedinstvene Srbije uvek će poštovati volju građana, glasaćemo za sve zakone i za sve, da kažem, programske načela koje su u interesu i prosperitetu građana Srbije. Zato i poručujemo građanima Republike Srbije da ne treba da brinu, da treba u što većem broju da izađu na izbore, da izlazak na izbore treba da bude i zakonska obaveza, kako bi najbolje videli u stvari koga građani Srbije podržavaju. Ja verujem da će građani Srbije kao i do sada podržati svoje predstavnike koji su ovde u parlamentu, a ne na ulici. Jedinstvena Srbija učestvovala je u svim dijalozima, naš predsednik, naši predstavnici koji su se do sada održavali, dali smo svoje mišljenja, mi ne želimo Srbiju u kojoj će biti rata, u kojoj će biti revolucije, želimo Srbiju u kojoj će biti mira, stabilnosti, poštovanja volje građana i očuvanja suvereniteta i teritorijalnog integriteta Republike Srbije. Poštujemo razgovore svakako sa misijom OEBS-a, poštujemo posredovanje Evropskog parlamenta i svih posmatrača, kako domaćih, tako i stranih posmatrača, ali ne možemo da poštujemo nedolazak u Narodnu skupštinu i želju da se neredima dođe na vlast. Oni koji glume velike patriote, a nisu bili u Skupštini kada smo donosili izuzetno važne zakone, kada smo donosili Tijanin zakon koji je u korist naše dece, kada smo razgovarali, kada je i predsednik bio odnosima Beograda i Prištine i očuvanju, da kažem, mira i stabilnosti građana Republike Srbije na teritoriji Kosova i kada smo donosili zakone o izgradnji autoputeva i sve važne zakone u ovom mandatu, da ih sada ne imenujem. Poslanička grupa Jedinstvene Srbije uvek je podržavala sve zakone, podržat će i svakako ovaj set zakona, jer mi zastupamo interese građana Republike Srbije u ovom parlamentu, a ne možemo nikako da prihvatimo onaj deo, da kažem, opozicije koje ne dolazi u Skupštinu, koja uredno prima platu i koja ne poštuje ni Skupštinu kao instituciju, ni građane koji su ih birali i čiji glas apsolutno, znači, u svakom pogledu žele da diskredituju sve ono što radimo u Narodnoj skupštini i žele da omalovaže parlament Republike Srbije. Ono što se desilo ovog vikenda svakako bio je jedan, da kažem, dvostruki napad i na Narodnu skupštinu kao instituciju, ali i na najveći simbol Republike Srbije, to je zastava Republike Srbije. Dakle,
desilo se, da kažem, dvostruki napad. Mi, poslanici Jedinstvene Srbije, svakako to želimo da osudimo, jer niko nema pravo da napada Republiku Srbiju i da skrnavi zastavu Republike Srbije i sve ono što je najveći simbol patriotizma Republike Srbije. Meni kao Srpkinji, kao narodnom poslaniku, a sigurna sam i svim građanima Republike Srbije, Narodna skupština i zastava Republike Srbije služi za ponos. U zastavu ponosno... Hvala. Samo da završim, hvala i ostalima ste dali vreme. U zastavu ponosno kličemo svim našim precima, poštujemo našu istoriju i pretke i budućnost svih naših potomaka. Jedinstvena Srbija nikako neće da podrži da se crtaju mete na predsedniku Republike Srbije. Ne možemo da podržimo opoziciju koja upada u Narodnu skupštinu, koja, da kažem, bespravno u zgradu RTS-a, koja omalovažava žene, stavlja katance na zgradu ministarstva. Tako Hvala, da smo apsolutno za promenu izbornih uslova, ali legitimno i realno donešenih. Hvala. Najlepše. Reč ima Nataša Mihajlović Vacić. Izvolite, gospođo Mihajlović Vacić. Zahvaljujem, predsedavajući. Uvažene koleginice i kolege, ja primećujem određenu simboliku u tome što smo baš juče, kada se obeležava dan borbe protiv korupcije, počeli raspravu o četiri izuzetno važna antikorupcijska zakona, a radi unapređenja izbornih uslova. Danas tu raspravu nastavljamo u danu kada se obeležava dan ljudskih prava. Upravo je obaveza održavanja demokratskih i fer izbora koji odražavaju slobodnu volju naroda sadržana upravo u Univerzalnoj deklaraciji o ljudskim pravima, i to čini mi se u članu 21. I nije Univerzalna deklaracija jedini dokument, više je međunarodnih deklaracija čiji je potpisnik i Srbija, a koji obavezuju na slobodno i pošteno izraženu volju građana kroz izborne procese. To je zapravo osnova i autoriteta i legitimiteta svake vlade i vlasti. Izbori predstavljaju suverenu volju građana i građanki i o tome moramo voditi računa i kada razgovaramo o predloženim izmenama i dopunama ovih zakona, ali i kada govorimo o samoj volji koju je ova parlamentarna većina jasno izrazila ulazeći u ceo ovaj proces. Izborni proces treba negovati i unapređivati kako bi se što funkcionalnije i celishodnije unapredili načini na koje birači mogu da ostvare svoju slobodnu volju i svoje pravo na glasanje. I ne samo na glasanje, nego da biraju i da budu birani. Predlog zakona o finansiranju političkih aktivnosti, zakona o borbi protiv korupcije, Agenciji za borbu protiv korupcije i zakona o javnim preduzećima rezultat su zajedničkog rada vlade Srbije i radne grupe za saradnju sa OEBS-om i Kancelarijom za demokratske institucije i ljudska prava koja je formirana 30. septembra odlukom vlade. Zadatak te radne grupe bio je, nije na odmet da to ponovimo još jednom, da koordinira i prati sprovođenje preporuka iz izveštaja misije OEBS-a i Kancelarije za demokratske institucije i ljudska prava o procesu izbora. Ta radna grupa je dakle analizirala sve izveštaje OEBS-a i ODIR-a od 2003. do 2017. godine. Koliko je vlada prošlo, koliko se vlada i vlasti promenilo od 2003. godine, da bismo praktično mi danas, 2019. dakle ova parlamentarna većina, započela konačno unapređivanje izbornog procesa. Nije realno očekivati da se nešto što se zapostavljalo i zanemarivalo dugi niz godina promeni tokom noći. Za promenu je potrebno bar onoliko koliko je zanemarivanje trajalo. Unapređivanje izbornog procesa ne završava se izborima 2020. godine.
Kao što sam već rekla, ova parlamentarna većina pokazala je tokom serije međustranačkih razgovora i dijaloga tokom leta na Fakultetu političkih nauka, a kasnije i sa predstavnicima Evropskog parlamenta, volju da se proces unapređivanja i prilagođavanja nastavi i nakon izbora. Zašto? Zato da bi građani Srbije imali najnaprednije uslove kakvi postoje u najrazvijenijim zemljama Evrope i sveta. Mi u poslaničkoj grupi Socijaldemokratske partije Srbije tako razumemo proces unapređivanja izbornih uslova, a tako razumemo i ovu diskusiju u parlamentu i diskusiju, međustranačku diskusiju sa predstavnicima Evropskog parlamenta. Mi u tom procesu aktivno učestvujemo. Pošteno je reći da građani znaju, u moru nagađanja i nezvaničnih informacija, zamene teza i konfuznih poruka dela opozicije koja zagovara bojkot izbora, da su predstavnici partija parlamentarne većine prihvatili ne samo niz sugestija ostalih učesnika u razgovorima, već i odgovornost da urade ono za što nije bilo političke volje u proteklih deceniju i po. Na prvom mestu pristupilo se poboljšanju izbornih uslova kroz izmene zakona, a ne samo kroz donošenje podzakonskih akata, uputstava, zaključaka i tako dalje. O svakom od predloženih izmena zakona organizovana je javna rasprava u skladu sa zakonom, u kojoj su učestvovali svi zainteresovani učesnici u političkom životu Srbije, ali i predstavnici civilnog sektora. Za Socijaldemokratsku partiju Srbije unapređivanje izbornog procesa kojim se promovišu osnovna ljudska prava, građanske i političke slobode doprinosi izgradnji demokratskog i otvorenog društva koje uvažava različitosti i prava na izražavanje slobodne političke volje. Mi smo, kao što rekoh, u tim razgovorima izašli sa svojom platformom koja je bila potpuno usklađena sa platformom naših koalicionih partnera, ali i onim što su bile zajedničke sugestije i zamerke čak i dela civilnog sektora. Sve predložene izmene o kojima danas govorimo i jesu odraz tih sugestija i preporuka koje su na kraju i prihvaćene. Dakle, izmenama Zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije jačaju se mehanizmi te institucije za efikasniju kontrolu svih učesnika izbornog procesa, pooštravaju se kaznene odredbe i, što je važno, precizno se definiše upotreba javnih resursa kako ne bi dolazilo do zloupotreba. Izuzetno je važno i to da se izmenama zakona prilagođavaju i rokovi u kojima Agencija za borbu protiv korupcije odlučuje po prijavama i službenoj dužnosti. Zakon o javnim preduzećima ograničava aktivnosti rukovodilaca javnih preduzeća u političke svrhe, odnosno u izbornoj kampanji. Jasno su definisani ovim izmenama i dopunama zakona mehanizmi sprečavanja vođenja kampanje u radno vreme, kako rukovodilaca, tako i zaposlenih. Zakon o finansiranju političkih aktivnosti bio je jedna od onih preporuka koja se ponavljala u izveštajima OEBS-a od 2003. godine pa sve do 2017. Treba podsjetiti da je taj zakon o finansiranju političkih aktivnosti prvi put donet 2003. godine. On je i tada sadržavao nedostatke koji su se odnosili upravo na mehanizme finansiranja rada i kontrole trošenja novca tokom izborne kampanje. Taj zakon je menjan 2008. godine kada je deo nadležnosti sa Republičke izborne komisije prešao na Agenciju za borbu protiv korupcije. Pa smo ga potom menjali i 2011. godine. Ta izmena nije bila dovoljna, jer opet nisu postojala adekvatna zakonska rešenja za kontrolu i sankcionisanje povreda zakona. To je, nažalost, i mislim da je ključno važno da se toga prisetimo. To je, nažalost, konstatovano i u izveštaju Evropske komisije o napretku Srbije 2010. godine.
2010. godine u tom izveštaju je navedeno da je neophodno doneti zakon kojim se obezbeđuje transparentnije finansiranje političkih partija i bolja kontrola trošenja novca u izbornim kampanjama. Kada govorim i razmišljam o onome šta je važno u izbornim uslovima, bitne su tri zainteresovane strane o kojima ova parlamentarna većina je pokazala da vodi računa. Dakle, ko su zainteresovane strane u jednom izbornom procesu? Birači, učesnici u izbornom procesu i mediji. Mediji da obaveste i edukuju birače na vreme na koji način mogu da ostvare svoje biračko pravo, da se omogući svim učesnicima u političkom procesu, odnosno izbornom procesu, da iznesu i predstave građanima svoje izborne programe, istovremeno vodeći računa o svojoj uređivačkoj nezavisnosti. O tome ko je bolji na izborima odlučuju građani. Na nama je da radimo najbolje što možemo sa onim što imamo i na mestima na kojima se trenutno nalazimo, kako bismo zaslužili tu podršku građana. Kako se borimo za poverenje građana? Pa upravo rezultatima, delima, a ne rečima, idejama, doslednošću, posvećenošću i odgovornošću, a ne performansima i, oprostite na izrazu, glupim i nesuvislim akcijama. U danu za glasanje, naravno, Socijaldemokratska partija Srbije podržat će sve ove predložene izmene i dopune zakona, jer za nas, kao i za ovu parlamentarnu većinu, unapređivanje i poboljšanje izbornog procesa tek počinje i ne završava se izborima 2020. godine. Hvala. Hvala, gospođo Vacić. Mihajlović Vacić. Reč ima Milorad Mirčić, izvolite. Dame i gospodo, mi iz Srpske radikalne stranke nismo učestvovali u ovim pregovorima koje je organizovala nevladine organizacije i evropski parlamentarci. Ne u pravom smislu reči parlamentarci, već bivši parlamentarci. Pod okriljem Evropskog parlamenta učestvovali su političke partije, pre svega one koje su na vlasti, sa političkim partijama koje su na veoma, veoma volšeban način postale parlamentarne. I to bi bio neki siže sadržaja razgovora kada su u pitanju političke stranke, odnosno parlamentarne stranke, i ko stoji iza ovih sastanaka. Ono što je Srpska radikalna stranka insistirala svo ovo vreme trajanja ovog mandata, to je da se u sklopu parlamenta vodi jedna parlamentarna rasprava, da se predlozi iznose u ovom parlamentu kako bi se poboljšali uslovi i način funkcionisanja ovog parlamenta. Kako bi u stvari na neki način najdirektnije uticali na politički život u Srbiji. Svesni svoje odgovornosti i udela u toj odgovornosti, mi smo računali da će oni koji drže vlast isto tako odgovorno da pristupe određenim predlozima, razmatranje određenih predloga i izmenama koje se odnose ne samo na rad parlamenta, nego na proces održavanja izbora. Međutim, to je bilo očigledno nešto što se može svesti pred stajanjem pred zidom. Taj zid uopšte nije imao sluha da sasluša Srpsku radikalnu stranku i kada smo na početku govorili da nije dobro da se povećavaju tenzije unutar parlamenta, da nije dobro tako da se baš suprotstavlja opoziciji, da se kinji opozicija, vlast, odnosno vladajuća koalicija je bila gluva na sve ovo. Nekada je i zatvarala oči, neću da kažem bila slepa, ali je zatvarala oči,
pa je išla čak u jednu krajnost da je objedinjavala 60 tačaka dnevnog reda, a između ostalog jedna od tih tačaka je bila razmatranje zakona o budžetu. I to je postalo pravilo. Sve do onog trenutka dok na poziv nevladinih organizacija nije se umešao Evropski parlament, odnosno Evropska unija. I mi koji smo verovali, duboko bili ubeđeni srpski radikali, da bar pojedinci će uticati da se ne prihvati ultimatum ucena, pritisak sa strane kako bi se sredio parlamentarni život, kako bi se stepen demokratije povećao u Srbiji, ne iz razloga što su to bile emocije sa pojedincima, nego iz razloga što smo bili gotovo ubeđeni da ti pojedinci će jasno preneti svoje iskustva šta to znači kada Evropska unija i predstavnici Evropskog parlamenta se umešaju unutar politički život jedne države. Ništa dobro ne može da se očekuje. I naše ubeđenje je spasilo onog trenutka kada su pod diktatom Evropskog parlamenta i Evropske unije predstavnici vladajuće koalicije poslušno, skrušeno, sagnute glave, otišli van parlamenta da razgovaraju o unapređenju parlamentarnog života i podizanju stepena demokratije kada je u pitanju održavanja izbora. Prosto čovek nije mogao da veruje, pogotovo za nas je to bilo iznenađenje kada su uporno apelovali da se priključe sve parlamentarne stranke. Mi nismo i nećemo učestvovati ne iz razloga ljutnje, ne iz razloga isključivosti, nego iz razloga što ne dozvoljavamo da nam bilo ko sa strane određuje kako ćemo i na koji način srediti unutar parlamentarni život i kako ćemo i na koji način sprovoditi izbore u ovoj Srbiji. Nismo mi na kraj srca da ne prihvatamo dobre sugestije i sa jedne i sa druge strane, ali ne može tako. I šta se desilo? Ti razgovori su se odvijali po budžacima, po nekim amfiteatrima, učionicama i po restoranima. Taman takav nivo kakav i zaslužuje oni koji su nosioci vlasti. Ništa drugo ne zaslužuju nego da vas vuku po hotelima beogradskim, po kafanama niže razrednog reda, samo što nema više, nažalost, onih aluminijskih pepeljara da se možete potpisivati. Taman toliko zaslužujete i to je nivo. Umesto da bar pokažete malo dostojanstva, da kažete, gospodo, to što se sastajete po hotelima sa uslovno rečeno drugom stranom, to možete negde drugo, u nekoj drugoj državi, sa nekim drugima, a ne s nama da se tako poigravate. To je ponižavajuće za Srbiju, za građane Srbije. Da oni preko posrednika poručuju, oni koji nisu parlamentarna stranka, oni koji su preko noći na volšeban način postali parlamentarna stranka, da poručuju preko posrednika šta vlast treba da uradi kako bi se dodvorila ne samo njima kao van parlamentarcima, nego Evropskoj uniji. Pa zar nije malo previše, gospodo? Ja lično sam toliko razočaran da moram sad da vam iznesem svoje lično ubeđenje nakon svega ovoga. Ja sam sad gotovo siguran da ova vladajuća stranka, koja se zove Srpska napredna stranka, je u suštini nastala iz konglomerata koji se zove DOS, čija je osnova Demokratska stranka, a samo ste pozajmili nekoliko imena iz Srpske radikalne stranke da vam budu u rukovodstvu. Zašto? Da bi još više zamajali narod, da bi se poslužili sa još većom prevarom. Sve što je radila Demokratska stranka, sve što je zagovarao DOS, to vi radite, gospodo. Nažalost, ove koje ste pozajmili nisu dovoljno hrabri da se odupru tim manipulacijama, nisu dovoljno svesni kako je to opasno za Srbiju. Ako vam menjaju zakone, ako pod njihovim pritiskom prihvatate ovakve izmene, nemojte biti sigurni da vam neće pomeriti datum održavanja izbora. Nemojte biti sigurni i toliko se
uljuljkivati sa njihovim pohvalama da nećemo doživeti sudbinu Severne Makedonije. Samo ako procene da im ne odgovarate više za njihove ciljeve, tog trenutka ste silazite sa pijedestala vlasti, dovode neke druge. Dovode one što ih sad okupljaju u hotelu. Kako će narod glasati, pa koga to više interesuje kada je u pitanju Evropska unija? Oni znaju da je to relativno. Oni znaju da ima nešto osim ovih budžetskih sredstava. Oni znaju da ima nešto osim sredstava koji se koriste iz fonda, iz budžeta Srbije i javnih preduzeća. Znaju da imaju takozvani glasovi u pretplati. Ti glasovi u pretplati se, gospodo, obezbeđuju tako što sponzori, po znacima navoda, idu sa novcem od kuće do kuće, sa do glave ošišanim likovima koji su u crnim džipovima i unapred rezervišu glasove. I nije to inovacija za koju treba vezati sadašnju aktuelnu vlast. To je nešto što je uvela Demokratska stranka. I mnogi od vas su ovde, kao i mi srpski radikali, svedoci da su bili gotovo ubeđeni da će to raditi u beskonačnost. Videli ste kako se odjednom to prekinu. Prekinu se onog trenutka kada su ti isti koji su ih doveli na vlast procenili da im više nemaju od njih koristi, da im više ne služe za ništa. Bacili ih kao zgužvani papir, da ne kažem koji. Odbacili i doveli nove. Doveli taj isti konglomerat DOS-a sa primesama Demokratske stranke i bukvalno postavili ih ponovo u parlament ove Srbije. Pozivate se na predsjednika države. To vam je jedini rezervni argument ostao. A ne vidite šta vam predlože ovi isluženi, izraubovani evropski parlamentarci. Kroz ovaj predlog zakona o javnim preduzećima, pa zar ne vidite da na mala vrata između ostalog potenciraju nešto što je od ranije bilo prisutno ne samo u Srbiji, nego na čitavom Balkanu, a to je prijavljivanje. To je takozvano u narodu poznato cinkarenje. Sada će vam direktorima javnih preduzeća svi oči upreti u njih i jednostavno cinkariti, dojavljivati da su vrbovali ovog ili onog radnika. Šta im treba? Ne treba im istina, treba im dva lažna svedoka. Šta će se stvoriti? Stvorit će se takva atmosfera da svako će uzeti sebi za pravo da prijavi neko ko je aktuelni političar ili neko ko je na čelu javnog preduzeća. Ne zaboravite, gospodo, ima ona istinita anegdota. Kada je Treći Rajh zauzeo Beograd, onda je Gestapo objavio da bi dobro bilo da dobronamerni rajhodani Srbi prijavljuju druge koji su protiv Rajha. Posle nedelju dana molili su da više Srbi ne dolaze, jer je masovnost tolika bila da jednostavno i oni su bili iznenađeni. To je istinita anegdota, nije za poređenje, ali isto to će i ovde da primene. A vi poslušno, da ne kažem slepo, ne čujete, a isto kad su oni prisutni i ne vidite. Ispunjavate to i puniste sebe kako je to dobro, kako je to napredak za Srbiju. Nije, gospodo, ovo je početak kraja i demokratije i demokratskih principa i parlamentarnog života. Pitanje je gde će se ovo završiti. Veliko je pitanje. Vidjet ćete, a vi i dalje, kad vam nestane argumenata, kad nemate ove dežurne svoje poturice, a vi onda se pozovite na autoritet predsjednika države. Narod će vam to tolerisati. Pitanje je kako će ocenjivati na izborima. Pitanje je veliko, jer znaju da vi niste sposobni i da ste u odnosu na njega daleko, daleko ispod i da niste na nivou da možete na tim sastancima da kažete: gospodo, ispod ovoga minimuma ne idemo, ne možete da nas pretvorite u roblje, ne možemo da budemo poslušna kolonija, ne možemo vaše
zakone ili predloge zakona da prihvatamo, jer je Srbija slobodna država. Jer u Srbiji je, gospodo, samo da vas podsetim, mi koji smo sledbenici tradicije srpskog radikalizma, 1918. dok je u toj zapadnoj, kako vi nazivate, naprednoj Evropi, žena bila maltene inventarni broj, u Srbiji su radikali u srpskoj Vojvodini dali pravo ženama da glasaju. To je demokratija, to je tradicija. I umesto da se nekad setite da imate tradiciju, vi idete toliko nisko da prihvatate po svaku cenu sve ono što predloži. Vidjet ćete kako će se završiti. Mi ne bi voleli, srpski radikali, da smo u pravu, ali ovo je početak kraja samostalnosti kada su u pitanju održavanje izbora. Hvala, gospodine Mirčiću. Pravo na repliku ima dr. Vladimir Orlić. Izvolite, dr. Orlić. Znači, još jednom, dijalog koji mi vodimo, vodi se u Narodnoj skupštini. Dakle, tu se mi okupljamo i sa onima sa kojima se slažemo i sa onima kojima se ne slažemo, i mi to radimo isključivo u institucijama. Ko se okuplja po buđacima i hotelima, to nismo mi sigurno, ali to je njihova stvar. Ne bih se na tome dalje zadržavao. Narodna skupština je, dakle, mesto na kom se o tome raspravlja. Narodna skupština, što je možda i važnije, je mesto na kom se o tome odlučuje. Mi raspravljamo o predlozima zakona. Šta može, šta ne može. Ne određuje niko ni sa istoka, ni sa zapada, ni sa severa, ni sa juga planete, nego odlučuje institucije ove zemlje, odlučuje Narodna skupština u kojoj narod svoje predstavnike poslao. I to je odgovor na sva pitanja da li neko našto nama može da servira, nametne ili ne. Narodna skupština, institucije, tačka. Pitanje demokratije, poštovanja parlamentarizma, tu vam se završava svaka priča na tu temu. Što se tiče onoga da smo mi isti sa bivšim režimom i da isto radimo, zašto se ne slažemo? Zato što mi obezbeđujemo prosečnu platu koja je 50% veća nego što su je oni imali. Zato što mi obezbeđujemo autoputeve koji oni nisu bili u stanju ni da započnu pošteno. Zato što mi podižemo zaposlenost i, da vas podsjetim, stotine hiljada novih radnih mesta obezbeđujemo nasuprot njih koji su stotine hiljada radnih mesta gubili. I možemo, koliko god hoćete, taj spisak je bukvalno nepregledan. Sve radimo potpuno drugačije, potpuno suprotno od njih, i po pravilu to znači dobro i uspešno za Republiku Srbiju. Da pričamo i o spoljno-političkom planu i odnosima, da, sa Evropskom unijom, ali i sa Rusijom i sa Kinom i sa Sjedinjenim državama, tako je, ali i sa zemljama Afrike, Latinske Amerike. Sve je danas toliko bolje da je to neuporedivo, apsolutno neuporedivo. I nema ni promil prostora da neko kaže radimo isto, isti smo. Mnogo se razlikujemo, e baš zato mi pobeđujemo, zbog toga našu politiku, politiku Aleksandra Vučića, narod podržava, a njih neće očima da vidi. Što se tiče onoga kako su nekada postupali Rajhu odani Srbi, ne znam kome danas to može da se postavi kao pitanje. Onima koji podržavaju ideologiju Rajhu odanih Srbi iz Drugog svetskog rata, jer mislite na Ljotićevce, eno su zajedno sa ovima što pričaju kako će oni na vlast bez izbora. Dok mi pričamo, je li demokratija tema? Jeste. Dok mi pričamo, demokratski se na vlast dolazi preko izbora, oni sanjaju da ih neko iz belog sveta posadi na vlast. Oni znaju da oni nemaju šta da traže na demokratskim izborima. I ako pričamo o demokratiji i ko će koga da pusti, niz vodi ili smeni, uvek je principijelni odgovor s naše strane. Narod odlučuje, i to narod Srbije. Narod se ovde pita ko će šta da radi, ko će da bude poslat duboko na marginu. Narod se pita kakvu budućnost hoće, koga će na izborima da podrži. Vodite računa na izborima. I tu se donose odluke. I ko će parlamentarnu većinu da čini, ko će sutra da se pita za zakone, za unapređenja ovih ili bilo kojih drugih. Dok se mi po tome ravnamo, budite sigurni, nama je savest potpuno mirna. Jer pred taj narod mi uvek smemo. Jer imamo sa čim. Izlazimo na čelu sa Aleksandrom Vučićem, ne stidimo se toga, mi to čak sa velikim ponosom kažemo. I sa svim onim što smo uspeli da uradimo, jer tim stvarima, dobrim stvarima, i standardu, i infrastrukturi, i radnim mestima, nikada neće moći da konkurišu oni koji su poput Đilasa i ovih njegovih Ljotićevaca, fašista, obožavalaca Rajha, kako je rečeno, gledali samo kako sebe da dodatno obezbede, kako svoje džepove dodatno da napune i kako da budu neka vlast, makar to značilo i preko grbače tog naroda i derući tom narodu kožu s leđa.
Hvala. To narod vidi, pa se narod pita i onda narod ima vrlo lepo jasan odgovor. Kaže, apsolutna podrška za Aleksandra Vučića i Srpsku naprednu stranku. Hvala, kolega Orliću. Veroljub Arsić, povreda Poslovnika. Želite repliku? Ne, ne. Dobro, dobro. Ima vas u sistemu. Milorad Mirčić, izvolite, pravo na repliku. Ja se izvinjavam, gospodine Martinović, očigledno imate unapred scenarij neki pripremen. Ako je Arsić za repliku, može. Nemam, kolega Arsić je bio u sistemu. A dobro, onda je to iz neke druge predstave. Red je da ga naravno pitam i da mu ponudim da govori. Hvala. A sledeći, izvinjavam se. Kolega Orliću, ne trebate objašnjavati i naglašavati da će na čelu vaše liste, a ne vas, biti ime Aleksandra Vučića. Samo ja vas podsjećam, ovo su parlamentarni izbori, izbori lokalnog karaktera i pokrajinskog. Neće Aleksandar Vučić voditi opštine, nego neko ko je sposoban za taj posao. Neće Aleksandar Vučić biti na čelu pokrajinske administracije. On je predsednik države. Neće Aleksandar Vučić biti predsednik vlade Srbije. To se sad sve u ovom izbornom procesu bira. Vi ćete upotrebiti njegovo ime i njegov rejting kako bi na lokalnom nivou instalisali nešto što je u većini opština bilo opšte poznato, a to je da su polako počeli da se lično obogate. Vi ćete njegovo ime upotrebiti da na pokrajinskom nivou ponovo dovedete neko ko će dizati sebi za života spomenike, kao što je Radio Televizija Vojvodine, kao što su mnoge promašene investicije. Što se tiče ovoga konkretnog pitanja oko vođenja pregovora, gospodine Orliću, zajedno jedno vreme sa vama i sa mnogim vašim kolegama, mi srpski radikali iz petnih žila smo se borili za ostvarenje jedne najuzvišenije ideje. Ideje da se jedan narod ujedini, da ima jedan parlament, jednu vladu i jednog predsjednika. Da li ćemo uspjeti u tome, nikad se ne zna. Kada će, i to se ne zna. Mi se nadamo da ćemo doživjeti to. Ali isto tako, iz petnih žila smo protiv da u ovoj Srbiji bilo kakvu ulogu, a pogotovo značajnu ulogu, imaju agenture stranih obaveštajnih službi, kao što su komisije na čijem čelu je bila ona Vučo Kovačević. Vi sad pregovarate sa njenim sledbenicima. To ne može niže da se padne. Vi razgovarate u posredstvo CESID-a. Na svim zvaničnim listama CESID je zajedno sa Otporom i te kako obeležen, zvanično označen kao agentura američke obaveštajne službe. Vi razgovarate sa CRTOM, koja nije ništa drugo nego isto kao i ovo dvoje prethodno. Mi smo za to da se vodi razgovor, da se vodi rasprava, ali u parlamentu, a ne na fakultetu političkih nauka, a ne po nekim hotelima i po holovima tih hotela. Uvek smo za otvoren razgovor. I ako bude loše rešenje, doneli smo ga mi, koje je narod izabrao. Hvala, gospodine. A ne uz prisustvo i sugestije one koji nikad nisu bili na izborima i oni koji nikad nisu dobro mislili Srbiji. Hvala vam. Hvala, gospodine Mirčiću. Pravo na repliku, dr. Vladimir Orlić. Molim samo da se držimo vremena do dva minuta. Dobro, držat ćemo se. Dakle, Narodna skupština i evo mi i niko sem nas. I ko se pita? Eto, to vam je odgovor na sva pitanja. A o čemu se pitamo? Nema ništa ni štetno ni ponižavajuće. Kada se kaže resursi su, pa se onda taksativno, lepo, precizno navede šta. Kada se kaže sme da se koristi to i to, ne sme da se koristi to i to za potrebe predizborne kampanje. Kada se kaže rok za reakciju na zahtev agencije toliko i toliko dana, odnosno rok po kom, u kom mora da postupi sama agencija je toliko i toliko vremenski.
Nema ništa ponižavajuće kada se kaže kazne za ono ko to ne poštuje su tolike i tolike. I neki će reći pa većinu tih stvari smo imali već ranije. Nismo imali precizno definisane na taj način i nismo imali sve. Ali kada ih pogledate, a nema tu ničega što će prosto zdravorazumski bilo koji građanin Srbije reći da je loše ili sporno. Dakle, to su sve načini da se u potpunosti otkloni bilo kakva, pa i teorijska sumnja, da neko može da vrši pritisak kada je reč o izbornoj podršci. Dakle, mi sve vreme pričamo, naš je interes da niko sutra nema jedan jedini adutni najmanji da kaže e, neko je negde bio pritiskan, ucenjen, ma ne, svako treba u ovoj zemlji, mi na to sve vreme pozivamo, da bude potpuno slobodan, da izađe na izbore, da se tamo izjasni i mi smo uvereni. U tim uslovima mi pobeđujemo. Pobeđivali smo sve ove godine, pobedit ćemo i sada. Nemamo uopšte dileme na tu temu. Znate ko ima? Pa oni koji su protiv toga da se izbori održe, pod bilo kakvim uslovima, oni koji hoće vlast na ulici, oni koji otvoreno kažu, a ovi Đilasovi, Aleksići, Obradovići i tako dalje, oni otvoreno kažu, hoćemo fizički da sprečimo izborni postupak. Ne da sami neće da izađu da glasaju. Ne da će svoje poznanike i simpatizere da pozovu da ne glasaju. Hoće svakog čoveka, običnog građanina, koji želi na izbore da izađe, u tome fizički da spreče. E, to je velika razlika. Dok mi kažemo, hoćemo uslove koji su svakom čoveku nesporni, jasni i na osnovu kojih će svako moći da bude maksimalno slobodan, konforan, opušten, kako god želite, da iskoristi svoje pravo. Oni govore sve suprotno. Dakle, nije to nešto što treba da ide nama na teret. A još jednom, zbog čega? Mi smo pre svega ubeđeni principijelno da je to jedino što je ispravno i dobro za Srbiju, pa kogoda pobedi. Dodatno, mi smo uvereni, takve argumente imamo, da tu naprosto konkurencija od strane ovih koji hoće vlast bez izbora nema. I treća stvar, oni su sami duboko svesni da je to tako. Hvala. I imaju pravo da ostanu kod kuće koliko god žele. Ono što mi sve vreme ponavljamo je, nemojte da ugrožavate druge ljude, ni nas koji hoćemo da se svojim poslom bavimo ozbiljno, ni vas koji hoćete da učestvujete zato što poštujete državu i njene institucije, niti bilo koga trećeg. Ne postoji ničiji dinar, evro ili dolar, ni Đilasov, ni Jeremićev, ni Obradovićev, koji je vredan jedne razbijene srpske glave, jednog uništenog stakla na institucijama ili suze bilo čijeg deteta. Hvala. Pravo na repliku Milorad Mirčić. Izvolite. Smatram da moramo biti iskreni prema građanima. Moramo govoriti ono što je prethodilo ovome predlogu. Onog trenutka kada je vanparlamentarna opozicija, očigledno uz logistiku sa zapada, najavila da će bojkotovati izbore, tog trenutka je predsednik parlamenta pozvao ih na razgovore, gde su oni bili izričiti da ne prihvataju bilo nikakve razgovore. Oni nemaju o čemu da razgovaraju. A onda su malo popustili, pa su oni izdiktirali svoje uslove. Prosto je bilo za neverovati, govorenja šta je utisak većine ljudi u Srbiji, da neko koji je rekao, taman vas se 5 miliona okupilo na ulici, ja neću da popustim, neću da pređem preko demokratskih principa, neću da gazim zakone ove države. Da pred jednom grupicom, koja inače, ponovo da kažem, ima logistiku na zapadu, se tako ponaša, snisishodljivo da ih moli da dođu na razgovore. A onda, gledajte čuda, pored toliko upornosti, pojavljuje se neko ko je nevladina organizacija, neko ko je za unapređenje demokratije. Zamislite kakva je to groteksa. Kada Olja, ili kako se zove, Biljana Vučo Kovačević, kada Sonja Liht, Sonja Biserko, kada čitava ta galerija likova potvrđenih antisrba se pojavi i izvrši pritisak da mora doći do razgovora. Šta se drugo nameće u narodu nego da jednostavno popustili ste? Popustili ste i to na najgori mogući način. Niste prihvatili ono što smo mi srpski radikali predlagali. Da ste prihvatili, razgovor bi se vodio između parlamentarnih stranaka. Nije problem
da i predstavnici drugih stranaka koje nisu u parlamentu, ali ne vladine organizacije, one su samo produžena ruka njihovih nalogodavaca. I to vi dobro znate. Uostalom, predsednik vaše stranke zajedno sa nama se borio iskreno protiv uticaja takvih organizacija, jer smo znali da su na listama i Rusije i drugih zemalja kao američke obaveštajne službe. Hvala, gospodine Mirčiću. Pravo na repliku ima dr. Vladimir Orlić. Izvolite, dr. Orliću. Dobro, sad već klizi ozbiljnu neozbiljnost da se tvrdi da je neka pokojna žena nas pritisla da mi nešto radimo ovog meseca. Nemojte, molim vas, da pričamo na tom nivou, na ovu temu. A što se tiče onoga ko je šta tražio, pa mi, kako je rečeno, popustili. Ja kažem, zahtev svih zahteva bivšeg režima, to koji hoće vlast bez izbora, bio je da nestane Aleksandar Vučić sa političke scene. Čak i sa planete fizički, vidite šta poručuju sa svojih naslovnih strana. I sad, neko da kaže, mi smo na takve stvari pristali, pa nismo nikada, niti ćemo ikada. Dakle, oni svoju nemoć moraće da zaleče na neki način. Ili će se time politikom baviti kako dolikuje, ili neće nikako. Ali da nas dovedu u situaciju da se mi odreknemo svog lidera, predsednika Republike, da to on uradi da bi njima učinio, da oni budu još bogatiji, da se još iživljavaju, da još dodatno zemlju propaste, kao malo je bilo što su radili. To se ne dešava. Nije se dogodilo, neće se dogoditi. I kao što se vidi, njih više apsolutno ništa u vezi sa izbornim procesom ne zanima. Te ljudi. Mi razgovaramo sa onima koje zanima. Sa parlamentarnom opozicijom, vanparlamentarnom opozicijom, nekim ljudima koji se kažu, time bave stručno. Nema veze, razgovaramo. A sa ovima nemamo šta da razgovaramo iz prostog razloga što njih tu ništa ne zanima. Šta njih zanima? To je da budu vlast, da se na izborima ne pojave uopšte. Da li se dogodilo da smo na to pristali? Nije. Nije se dogodilo, neće se dogoditi. I to je sav odgovor na sve priče. Da li smo mi pod njihovim pritiscima ili ne znam čim popustili. Što se nas tiče, može u skladu sa zakonom. Što se nas tiče, može u skladu sa onim što ima smisla, nekog elementarnog, logičkog smisla. I zato ja kažem, nema ovim predlozima ništa loše i ponižavajuće. Piše lepo, mora da se reaguje u roku od 3 dana na poziv. Ili agencija mora da preduzme postupak u roku od 24 časa. Šta je tu strašno? To su sve normalne stvari koje prosto možda nisu bile precizirane, pa je bilo pitanje da li će ovaj da tumači da ima dan više ili dan manje, a ovaj drugi koji je podneo neku primedbu da se ljuti. Ali to je sve. Pričamo o visini kazni. Da li je 50.000 dinara veća? Šta je tu ponižavajući i strašno? To su sve normalne stvari, stvari koje nikome u Srbiji ne smetaju. Ono što mnogima u Srbiji smeta, to su nečije ideje. I to ću da ponovim koliko god puta da je potrebno. Da on zaslužuje, da je Bogom dan, da drugima vlada bez da ima bilo čiju podršku. Da on, poput Boška Obradovića i ovih njegovih čuvenih teorija o staležima, treba da se postavi za sve i svija u zemlji, a ostali da mu budu podanici, da služe njega i Đilasa, a oni da uživaju i da se dodatno bogate. Malo im je bilo onoliko koliko moći jesu. To ljudima smeta, to je narodu neprihvatljivo. Dok se narod pita, to tako moći neće, a dok se mi pitamo kako ćemo, uvek će odgovor biti, narod se pita. Hvala, dr. Orliću. Milorad Mirčić ima pravo na repliku. Izvolite, gospodine Mirčić. Kancelarija za demokratiju i ljudska prava je nešto što je pseudonim za Biljanu Vučo Kovačević. Ona je fizički mrtva. Fizički je mrtva. Ali fizički se ne razlikuju ni Sonja Liht, ni Sonja Biserko, ni Nataša Kandić od nje. To su leševi koji hodaju. Drugo, vi imate, je li Arsiću, ti se buniš za Natašu Kandić, je li? Što je spakovala mnoge Srbe u Hag i lažne svedoke obezbeđivala. Ti se sad, Arsiću, buniš. Je li tako? E to su vaši principi. E tako vi postupate. Kada vas pohvale ovi sa zapada, vi odmah iz Arsića koji je bio nacionalista, radikal, prelazite u evropejce. E to je vaše, to je vaš moto. Drugo, vi gospodo imate uvek
prisutne nevladine organizacije. Nevladine organizacije vas dovode pred svršen čin. One vam napišu predloge. Vi to odmah odbijate. Vi nas podsećate na rane 90. kada je Slobodan Milošević odmah u startu odbio bilo kakve razgovore i pregovore. A onda je kako je odmicalo vreme i faze pregovora, on je sve više i više popuštao. Bojimo se. Drugo, nemojte da pričate ono što, da tumačite ono što ne stoji u materijalu. Vi ovde, naveo sam vam primer, u javnim preduzećima dovoljno je da neko prijavi direktora da ga lobirao, pritiskao, da glasa za njegovu političku opciju. Dovoljno. Da bude izložen proverama. Da bude izložen maltene javnom maltretiranju. Drugo, kako možete, gospodo, da dozvolite da ljudi koji su članovi vlade, pa to su političke ličnosti iz vaše političke opcije, iz drugih vaših koalicijnih partnera, da im neko uskrati da učestvuju u izborima onako kako se to podrazumeva? Pa ima pravo, politička ličnost. Šta, cinkarenje, da kaže, eno, video sam ga u službenom automobilu, bio je u tom i tom mestu, pa on mora za 3 dana da podnese izveštaj. Prosto zaprepašćuje, iznenađuje nas srpske radikale kako prihvatate ove predloge po znacima navoda nevladine organizacije. To je početak kraja. Dobro, nas slušajte. Hvala, gospodine Mirčiću. Sada pravo na repliku ima Veroljub Arsić, pa dr. Vladimir Orlić. Izvolite. Javljam se na repliku zato što sam svojom gestikulacijom hteo da sačuvam dostojanstvo Narodne skupštine, pa bio prozvan kao izdajnik. Znate, jako je morbidno spominjati pokojne ljude da vrše uticaj na političke stranke i dan danas. I nije strašno ako je neko pogrešio, pa pogrešno rekao ime. Apsolutno nije strašno, dešava se. Žar političke borbe je takav. Ali posle istrajavati na tome, pa i druge nazivati pokojnicima, hodajućim leševima, takođe je morbidno. Mogu da kažem da je lopov, da je izdajnik, da je lopuža, da je ovo, da je ono. Ali sahranjivati žive ljude i oživljavati pokojne je morbidno. Tome se radi. Znači, zato je bila moja gestikulacija vezano za tu priču i spominjanje. Pa ispadoh ja zbog toga izdajnik. Dalje, nije tačna ona priča koju je kolega govorio da su nemačke okupacione vlasti u Srbiji nudile nagrade i tako dalje. Nije, to se dešavalo u jednoj bivšoj republici Socijalističke federativne republike Jugoslavije. Nije, samo mogu da kažem da nije Hrvatska, bila je pod italijanskom okupacijom i italijanske vlasti su to uradile. A kada su videli koliko prijavljuju jedni druge za razne gluposti, ukinuli su tu nagradu i rekli su nemojte više nikad da prijavljujete jedni druge. E sad ne znam više da li ja opet da strahujem da me neko ne prijavljuje kao izdajnika, već su me prozvali da sam izdao Aleksandra Vučića i Srbiju i ne znam šta sve više. Pa ne znam da li će još neko i da me sahrani dok sam živ. Zato sam reagovao tako kako sam reagovao. Hvala, kolega Arsiću. Pravo na repliku ima dr. Vladimir Orlić. Izvolite. Prvo moram da kažem da niste u pravu kada kažete da je Kancelarija za demokratske institucije i ljudska prava neka nevladina organizacija i pominjete pokojne ljude s tim u vezi. Dakle, ta kancelarija je kancelarija OEBS, Organizacija za evropsku bezbednost i saradnju. I to što se na engleskom skraćeno kaže ODIR, bilo bi nezgodno na srpskom da se izgovori kao skraćenica, jer bi zvučalo KDILP, ali odnosi se na Kancelariju za demokratske institucije i ljudska prava. I dakle, sa tim ljudima razgovara radna grupa vlade kada analizira različite mere. To je, dakle, kancelarija OEBS,
organizacije za evropsku bezbednost i saradnju. To nije isto što i JUKOM, koji je bio skraćenica za valjda komitet pravnika, je li tako, za ljudska prava. To prosto nije isto. I nema veze jedno sa drugim. Kada pričate o tome da je nešto sporno u vezi sa ovim predlogom zakona o javnim preduzećima. Znači, konkretno, ceo član kako glasi taj za koji se kaže da je spor. U članu 78 dodaje se jedna tačka, dakle, tamo gde se predviđa šta podleže sankcijama. Kaže, ukoliko koristi, misli se na direktora javnog preduzeća, ukoliko koristi ili mu je bilo poznato da se koriste, a ne preduzme radnje za koje je nadležan da spreči korišćenje resursa javnog preduzeća u političke svrhe suprotno zabrani iz člana 70 stav 1 ovog zakona. Tu prosto govori jednu stvar koja je jednostavna za razumeti. Direktor ne sme da koristi javne resurse preduzeća kojim rukovodi. Ili da uz prećutnu saglasnost dozvoli da to čini neko drugi u političke svrhe. Sa ovo će vam svako reći da je to potpuno u redu. I ljudi se slažu. Javno preduzeće ne treba da troši svoje resurse na takve stvari. To nema veze sa političkim aktivnostima ni u predizborno vreme, ni pre, ni nakon kampanje. Ne treba javno preduzeće, ne služi tome. I svako će vam reći, ovde ništa sporno nema. I zato kažem, ovo zvuči kao pokušaj da se napravi velika pompa i teška tema tamo gde je nema. Ima onih stvari koje jesu sporne i koje zaslužuju da se koriste velike reči i da se pokaže ozbiljna briga. Ali to nije ovo. Te stvari koje jesu sporne i koje treba ozbiljno da zabrinu svakoga, jesu pozivi da se ne primenjuje ni jedan demokratski princip, jesu pozivi da se ne glasa na izborima, jesu pozivi da se ne poštuje ni jedna institucija, nego da se ruše, uništavaju, kao što su Skupštinu probali Obradović i ovi drugi Đilasovi, da se provaljuje kao što su već u Radio Televiziju Srbije i provalili, da se potom šta? Pali, to su nam rekli, zapali, zapali sve, udri policiju tamo, neka gori Skupština. Kao što su i u ostalom već i zapalili, ima tome blizu 20 godina. Hvala. To su ozbiljne stvari, to je ono što treba da brine svakog poštenog i pristojnog građanina. I ako nešto treba da osudimo zajednički, nisu to mere koliko treba dana da se reaguje kada se nešto prijavi ili koliko hiljada dinara više ili manje treba to da košta. Zajednički treba da se pokaže briga, hoćemo li mir, stabilnost, pristojnu zemlju, dobrih ljudi, čestitih ljudi koja vodi računa o sebi, gradi svoju budućnost, gradi svoju ekonomiju i čini svoju perspektivu izglednijom. Ili hoćemo mržnju, uništavanje i nasilje koje su jedino što nude Đilas, njegovi dveraši i ovi ostali koji su sa njima. To je jedina dilema ovde. Hvala, doktore Orliću. Milorad Mirčić, pravo na repliku. Izvolite, gospodine Mirčić. Pa po nama srpskim radikalima sve je to isto. Da li se zovu JUKOM, da li se zovu komiteti, kancelarije, agencije, sve je to isto. Nema nikakve razlike između njih. A vi vidite kako ćete s njima izaći na kraj. Mi vam iz dobrih namera skrećemo pažnju na ono što i vi znate. Što se tiče vernosti, da kažem ovome kolegi, ima nas različitih. Kada je u pitanju politički principi, ima oni koji su dosledni, a ima i oni koji su prepoznatljivi u narodu po doslednosti i vernosti nekoj politici ili ideji. Ali to je sasvim razumljivo. Suština je ovde mnogo krupnije stvari kada su u pitanju izbori. Treba prekinuti sa kupovinom glasova građana Srbije. Treba uvesti rigorozne mere i kazne za one koji se služe takvim metodama. Treba prekinuti takozvane bugarske vozove, gde se daje već zaokruženo listić, a vraća se prazan. Treba sprečiti da oni koji nisu direktni učesnici i nisu direktno vezani za izbore, da bilo šta određuju ili da oni budu merodovni. Vi ste to sve prepustili, baš vas boli briga. Tako su i žuti radili. Sećate se kako su likovali, kako su šenlučili, kako su objašnjavali da narod samo njih podržava, da nema šanse da u narodnom periodu bilo ko da ih zameni. Videli ste, preko noći nestali. Nestala je im na svu sreću i partija. Nemojte na tuđoj nesreći da ne izvlačite pouke. Nije to daleko.
Nemojte biti toliko nabeđeni da neće i vas ili bilo koga drugog da zatekne. Izbori moraju biti pravi odraz volje građana, a ne kupovne moći pojedinih političkih organizacija, što je prisutno od 2000. godine na ovamo. Nažalost je prisutno i nemojte misliti da će to doneti dobro Srbiji. Možda hoće pojedincima, možda hoće pojedinim partijama, ali Srbiji neće. Hvala gospodine Mirčiću. Pravo na repliku gospodin Veroljub Arsić, izvolite. Ja bih po spisku prijavljenih za diskusiju, ako može. Po listi. Po listi. Po listi, po listi. Po listi, po listi govornika. Dame i gospodo narodni poslanici. Ima pravo da govori, kolega Mirčiću, nemojte tako. Dobro, pa ima pravo, na redu je. Vi ste završili. Krug replika, sve. Ma, najviše volim kad je kolega iznenađen, to... To najviše volim kad prezubi. To mi nekako najmilije. Međutim, prvo što mora da istaknem, da izborni uslovi u Republici Srbiji od uvođenja višestranačkog sistema do dana današnjeg nikad nisu bili bolji nego što su danas. To odmah da raščistimo. I svi oni koji se žale na neke nedostatke izbornog sistema ili da ih je... o tome možemo da pričamo, ali o tome da ih neko vara na izborima danas malo teže. I mogu da kažem da je to jedino iz razloga što ne može da prihvati činjenicu da određene političke stranke ili političke lidere građani jednostavno neće. Pa im je kriv zakon, krivo im je zakonodavstvo, krivi su izborni uslovi. Izborni uslovi koje su prvo oni sami propisali dok su bili na vlasti. Jedino zakon o izboru narodnih poslanika koji je donet 1999. godine i bio je donet konsenzusom tada svih parlamentarnih stranaka. 2000. ja se izvinjavam, novembra meseca, bio je rezultat konsenzusa svih političkih stranaka i sve izmene koje smo imali od 2000. godine na ovamo bile su izmene koje su bile u svrhu usaglašavanja zakona sa odlukama Ustavnog suda ili sa ustavnim odredbama samog zakona. E sad, imamo ovde, meni iznenađuje da neke prvo kolege napadaju onaj deo da javni funkcioner ne sme da vrši pritisak na svoje zaposlene, odnosno u organu u kome je on vrši funkciju rukovodioca. A koliko je meni poznato, i kada je bio zakon o izboru narodnih poslanika, onaj prvi tekst, da je bilo zabranjeno u tom zakonu uticaja rukovodstva u javnim preduzećima, organima državne uprave, organima jedinica lokalne samouprave i organima autonomnih pokrajina. To je još 2000. godine određeno, ja ne znam zašto sada nekome sad ta odredba smeta, a 2000. godine je glasao za taj odredbe tog zakona. E sad, ono o čemu bih hteo da govorim o setu ovih izbornih zakona jeste i zakon o finansiranju političkih aktivnosti. Znate šta je najveći problem kod tog zakona? Što su zakon pisali oni koji nikad nisu učestvovali ni u jednoj političkoj aktivnosti. Taj zakon je donet na osnovu preporuka ne Evropske komisije, nego na osnovu preporuka predstavnika civilnog društva koje su napisale zakon bivšem režimu i koji je u praksi u velikom delu svojih odredbi neprimenljiv. I onda imamo problem
oko jasnoće finansiranja političkih aktivnosti. Srpskoj naprednoj stranci to nikada, znači onih odredbi kojih nismo mogli da poštujemo, nismo ni hteli da ih primenjujemo, nego samo one opšte odredbe samog zakona, i zato i po nalazima Državne revizorske institucije Srpska napredna stranka ima čiste svoje finansijske račune, finansijsko poslovanje u skladu sa zakonom. Imali smo Agenciju za borbu protiv korupcije koja je i koja vrši monitoring na sprovođenje tog zakona. I imamo jedan očigledno veliki problem koji, čini mi se, ranije bio u samoj agenciji, a to je da je veliki broj političkih subjekata direktno plaćanjem u gotovini finansirao svoje izborne kampanje. I imali smo situaciju da agencija na to ne reaguje, da ne piše dodatne zahteve za pružanje informacija, da ne traži ko je zakupio bilbord i stavio sliku Dragana Đilasa, da ne traži ko je platio kešom reklame na određenoj televiziji, da ne traži ko je platio u gotovini određene plakate, da ne spominjem dalje. Setite se samo izbora kada se primenjivao važeći zakon o finansiranju političkih aktivnosti i 2012. i 2014. pa čak i 2016. kada su definitivno, kad je Đilas odveo svoju političku stranku u dužničko ropstvo koje sad on iskorišćava. Setite se samo koliko je bilo propagandnih poruka bilborda za koje nikada nije postojala ni jedna jedina pisana reč ili ugovor kako su se našli tu gde su se našli. Ali Agencija za borbu protiv korupcije, tadašnje rukovodstvo, nije reagovalo. Sad dolazimo do toga da često nije ni važno kakav je zakon, nego dolazimo do toga da je mnogo važnije ko sprovodi zakon. I postavljam jedno drugo pitanje. A odakle toliki gotov novac da se finansiraju te aktivnosti i da se taj novac ne prijavljuje Agenciji za borbu protiv korupcije? Pa to je novac koji je na isti način Dragan Đilas prikupio kao što ga prikuplja i Bastać. Reketiranje, otimanje. Pa zar vi, da li stvarno neko misli da je Marko Bastać usamljen slučaj u Demokratskoj stranci ili bivšem režimu koji je reketirao građane koji su se bavili nelegalnom gradnjom, koji im je omogućavao da se bave nelegalnom gradnjom i zato naplaćivao dosta novca? Evo, dakle su finansirali svoje političke aktivnosti i sve te bilborde, pa sad valjda kako gube vlast, sad im ne valjaju izborni uslovi, jer, Bože moj, sve manje načina da se na nedozvoljeni, nezakonit način finansira politička kampanja koju bi sprovodio Dragan Đilas ili predstavnici bivšeg režima. Valjda je njima ovaj zakon o finansiranju političkih aktivnosti za koji su oni glasali i koji su oni doneli, valjda zato i sa željom da bude maltene neprimenljiv, da bi oni na ovakav način novac koji su otimali od građana Srbije trošili za očuvanje svoje vlasti dok su sprovodili izbore. Isto tako njihova je ta, da kažem, jedina velika zamerka, valjda su to videli dok su učestvovali na izborima 14. 16. 17. 18. Izmislili su tu funkcionersku kampanju koja se sada nalazi pred našim, u predlozima ovih zakona. I ja tu postavim jedno pitanje koje više
u domenu političke teorije, a šta je svrha bavljenja politikom? A valjda je svrha bavljenja politikom da dođete na vlast i sprovodite svoj politički program i u zavisnosti od toga kako ste sprovodili taj svoj politički program na narednim izborima da građani odlučuju hoće li vam za sledeće 4 godine dati poverenje ili neće. Ja smatram da je to ispravno u politici, onda dobijemo takozvanu funkcionersku kampanju gde rukovodilac koji je došao na osnovu prenetog suvereniteta građana ne može da kaže ja sam to i to uradio dok sam bio ministar ili direktor velikog javnog preduzeća zato što taj novac koji on koristi pripada svim građanima Srbije ili to javno preduzeće pripada svim građanima Srbije, pa eto on zloupotrebljava javni resurs. Valjda mi neko je zamislio u svojoj glavi da država treba da se bavi pojedinačnim slučajevima i da na to potroši svu svoju snagu i energiju, a ne treba da se bavi opštim uslovima za razvoj društva u svim oblastima, pa i u ekonomskim, i poreskim, i investicionim, i svi drugim oblicima. Pa valjda ako je bio sposoban taj rukovodilac, taj ministar, taj predsednik države da stvori takve uslove privredi i građanima, valjda ima pravo i da kaže da, ja sam to uradio, ja sam to pomogao, jeste sredstvima građana Republike Srbije, ali smo stvorili uslove da i oni imaju ta sredstva da uplate u budžet Republike Srbije. Ne, to je bivši režim krstio kao funkcionersku kampanju. A znate zašto? Zato što su njihovi rezultati drugačiji. Možemo da pričamo o fabrikama koje su bukvalno razvaljene dok su oni bili na vlasti, koje su sada šupe u propadanju. Da li bi da se pojave oni pred njima to bila funkcionerska kampanja? Jer su njihovim zaslugama i te fabrike propadale i prodavane u bescenje i građani gubili posao. E pa ja bi bivši režim za svaku zatvorenu fabriku obavezao da se pojavi ispred te zatvorene fabrike dok su oni bili na vlasti, pogotovo ova preduzeća u restrukturiranju koja su zatvarali i rasprodavali, da se pojave tamo ako hoće da budu na listi. Da pokažu građanima njihove rezultate. A ne da mi Dragan Đilas pred lokalne izbore 2012. godine zabranjuje da se pusti u rad potpuno rekonstruisana Gazela zato što je pre toga završena izgradnja mosta na Adi, jer ako se pusti rekonstruisana Gazela u saobraćaj, videće se da most na Adi nije ispunio očekivanja i obećanja koje je Dragan Đilas davao, da će onda rastereti Gazelu i olakša građanima prolazak preko Save. Je li to funkcionerska kampanja? Pa što se ta Dragan Đilas nije bavio time? Što, da ne vidimo kako je potrošio novca za 6 mostova, napravio jedan koji nije ispunio očekivanja, pa je još usput zabranio i da drugi potpuno rekonstruisan bude stavljen u potpunu funkciju da bi on imao dobar rezultat na beogradskim izborima. Pa to je pravi primjer funkcionerske kampanje. To je pravi primjer zloupotrebe javnih sredstava. Jer krijete grešku s jedne strane, s druge strane ne date da građani koriste ono što su svojim novcem platili da bi, vi ne biste slučajno izgubili političke poene. E takav je Dragan Đilas. I on preko tog crnog, nevladinog, civilnog sektora ili kako se već zove, CRTE i ostali svih, pokušavaju da učestvuju u zakonodavnom procesu. Postavljaju se oni mnogo drugačije uslove nego što se ovde nalaze u zakonu. Boje da vam ne priče. Oni koji nisu učestvovali u tim pregovorima, tražili su i formiranje prelaznih organa, prelazne vlade, da se imenuju privremeni ministri iz redova samo opozicije, nikako
I da ne nabrajam, da predsednici opština podnose ostavke, gradonačelnici da podnesu ostavke, da članovi opštinskih i gradskih veća podnose ostavke, to su sve tražili. E, mi smo samo jasnije definisali pojedine pojmove i to nije zasluga tog civilnog sektora za koji se napada Srpska napredna stranka. Zato što ću uvek da postavim svim predstavnicima tog civilnog sektora, a gde je njihov legitimitet da učestvuju u zakonodavnom procesu? Kao što sam postavljao to isto pitanje i predstavnicima civilnog sektora koji su prisustvovali otvaranju poglavljima kad je u pitanju članstvo Srbije u EU. Gde je vaš legitimitet ako niste potpuno ispravnu zakonsku regulativu preneli Evropskoj komisiji za otvaranje poglavlja? Neće nikada, bar ne dok je Srpska napredna stranka na vlasti, civilni sektor učestvovati u donošenju zakona. To će da rade građani, to će da rade narodni poslanici u ime građana Republike Srbije, a ne u ime civilnog sektora. I nikakav pritisak ne može da natera Srpsku naprednu stranku i poslanike Srpske napredne stranke da naprave jedan ovakav korak, kakav se očekivao. Još nešto da raščistimo. Predstavnicima bivšeg režima su ponuđeni razgovori ovde u Narodnoj skupštini. Predsednica Narodne skupštine je više puta pozvala na razgovore. Moram da vas podsjetim koji je bio odgovor. Nećemo da prihvatimo razgovore sa Srpskom naprednom strankom, osim da Maja Gojković podnese ostavku, Ana Brnabić podnese ostavku, Nebojša Stefanović podnese ostavku, a neki su tražili Aleksandar Vučić da podnese ostavku. E, po tim uslovima oni bi prihvatili razgovore, pošto im ti uslovi nisu ispunjeni, a ne ovi izborni o kojima pričaju, oni sad neće da izađu na izbore, a onaj veselko od Boška Obradovića hoće da zapali ponovo Skupštinu, valjda da bi opet, kao što su i 2000. godine falsifikovali rezultate izbora za predsednika Savezne Republike Jugoslavije, falsifikovali rezultate izbora koji treba da se održe 2020. godine. Ove zakone ćemo podržati u danu za glasanje, zato što želimo da Republika Srbija unapredi svoje izborno zakonodavstvo i da se zaista na izborima iskaže volja svakog građanina, njegova svaka želja za kome bi poklonio poverenje, a i da oni koji žele da učestvuju u izbornom procesu imaju jednaka prava. E sad, to što građani neke prepoznaju kao ljude koji su brinuli o državi i o interesima građana, to je jedna stvar, što neke prepoznaju kao lopuže koji su brinuli samo o svojim sopstvenim interesima, to je druga stvar, ali to nije problem Srpske napredne stranke. Hvala gospodine Arsiću. Dame i gospodo narodni poslanici, sada određujem pauzu u trajanju od jednog časa. Sa radom nastavljamo u 15 časova i 5 minuta. Hvala.